koliko sam video ima raznih noviteta na sajmu. Opa! Mala Zoji odlete na crveno. Raznih pogleda, da. Gdje sam stao? Raznih noviteta na sajmu, a i ne toliko noviteta, znači ono što ja gledam nije se pojavilo. Novitet je možda da za Zontes da su dopremili iz autoprometa U1, to jest U2 sada, koji se zove U2 200. Znači isto sve, samo motor povećan na 200 kubnih santimetara. Ono, to mi je za nekog ko smanji muziku, ne čujem svoje misle. Za nekog ko te kupuje motor, super fora. Uzmeš 125 uzmeš odmah taj U200 G200 sa malo jačom snagom nego 125, ali u suštini opet je to, da kažemo, spor motor za početnike, tako da slična potrošnja, slično sve, isti delovi, ja mislim da je bukvalno identično, i felne i promer guma, sve je identično, samo veći, malo veći agregat. A ono što sam ja čekao, to nažalost neće, ko zna kad će, a to je Zontes 703R Naked. Onda isto imamo onog QJ-a 421, ako se ne varam, inline 4, odgovor na one stare tekalice koje kao ZX4, koje sada idu fazon 14-15 hiljada obrtaja, tako da nadam se tome, da će to nekad doći kod nas na tržište, ali slabo vajde. Da, ovi semafori iz nekog razloga baš nisu sinhronizovani, Super. Klimam ja glavom, imam razumevanja za sve njih. Zezne se čovek, znači nezgodno je samo kada mi motoriste uglavnom jebi ga vozimo van ograničenja, tako, znači ovdje je 50, vozim 58, sat laže za 10, vozim realnih 40, nebitno, znači znam i ja da čak i na ovom malom motoru da pretjeram. Motor jednostavno zbog kilaže i odnosa snage i težine
jednostavno šuri sve na tom kreni stani, bilo koji motor, čak i skuter, i pretjeramo i mi, to je ono očigledno da kažeš. I onda kad naiđe ovako neka iskrena greška, znači čovjek im nije video, nije gledao, trebao je da gleda, ali eto, greška koja treba da se oprosti, oprostit će se time što će svi učesnici u saobraćaju ići neko normalnom, laganom brzinom. A sada sam ja tamo uzeo i zapucao, ne znam, 80, 90, ishod bi bio vjerojatno drugačiji i moja reakcija, ako bi uspio da izbjegnem, bi bila vjerojatno drugačija, zato što spike adrenalina kad krene, vi ne govorite ono što mislite, jel da? Znači, toliko o tome, neću da davim, nisam neko ko davi, ali mislim da svako može da, pogotovo ako niste vozili cele godine, da usporite malo. Evo ga tunel. Ne znam, to ću da se iskuliram na napunim baterije. Nažalost, ovo gadno vreme, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Aj, čao!